toj deci treba veliko prijateljstvo, velika pomoć. Krenula sam sa nekim malim odvajanjem vremena za tu decu, ali kako Downov sindrom osnovan u Nišu 22.5.2007. godine, onda se ukazala potreba da prosto svaki svoj slobodan trenutak pružim njima, ukažem na zdravstvene probleme, na razvojne probleme i na sve ono što je prosto potrebno zdravoj deci. U udruženju imamo velike aktivnosti, znači imamo muzičku radionicu, kreativnu radionicu, edukativne, sve vrste gde svesredno pomažu volonteri, to je rad na kompjuteru, to je tkanje na razboj, to su muzičke radionice, dolaze glumci iz pozorišta, lutaka, gde se njima uvežbavaju neke uloge i sve što su u gradu proslavlja, ne znam, zemlja, planeta, ne znam, neke manifestacije u gradu, oni su prisutni svojim radovima i crtaju i ono što su radili na radionici izlažu i jako su zadovoljni kad im se pruži pomoć, kad gledate u njih, kad ih volite, kad ih razumete i kad oni razvijaju neke svoje veštine koje razvijaju normalna deca.